Marko putuje oko sveta. Jednog je jutra tata doneo Marku veliku plavo-zeleno-braun-belu loptu. Marko se hteo igrati njom. Ovo nije lopta, rekao je tata. Ovo je planeta Zemlja na kojoj živimo. Zar je Zemlja okrugla? Pitao je Marko. Da, odgovori tata. Ako dugo putuješ oko Zemlje, stićeš tamo odakle si krenuo. Stvarno? Upita Marko. Stavi svoj mali autić na globus. Ali on nije otišao nikuda. Samo je pao na sto. Nakon ručka Marko odluči. Putovaću oko sveta i proverit ću da li je Zemlja zaista okrugla. Spakovao je 2 komada toplog hleba i uzeo svoju najdeblju jaknu. Popeo se na tricikl i krenuo ulicom. Markova kuća je postajala sve manja i manja. Marko je mogao čuti pesmu ptica. Nikada ranije nisam čuo ove ptice, reče Marko. Sigurno pevaju na nekom drugom jeziku. Sunce se penjalo sve više i više. Koliko je vruće, rekao je Marko. Mora da sam u Africi. Stao je u debeli hlad da se odmori. Bio je jako gladan, pa pojede jedno parče hleba. Marko se ponovo pope na svoj tricikl. Mislim da sam već prošao pola sveta, reče. Ponovo je ogladneo, pa pojede i drugo parče hleba. Triciklom je obišao jedan veliki vir. Ovo mora da je more, reče. Sunce poče zalaziti. Postajalo je sve crvenije. Drveće je pravilo strašne senke. Izgledalo je da će svakog trenutka zgrabiti Marka u svoje crne krošnje. Marko požuri. Tresao se. Postaje hladno, rekao je Marko. Mora da sam na severnom polu. Zakopčat ću jaknu. Svet je tako veliki. A gde je kuća? Marko je vozio najbrže što je mogao. Odjednom Marko ugleda svetlost. Jel to mesec? Svetlost se sve više približavala. Pa to je moja kuća, radosan uzviknu Marko. Pogodite koga je dočekao na vratima. Njegova mama. Marko, hrabri putnik, bio je sretan što je kod kuće. I njegov je tricikl krckao od sreće. Gde si bio? Upita ga majka. Nije te dugo bilo. Putovao sam oko sveta, odgovori on. I sada sam spreman za večeru. Dok je jeo hleb namazan ajvarom, Marko reče tati. Bio si u pravu. Zemlja je okrugla kao lopta. Koliko god vozio, uvek na kraju stignem kući.